godina, kao i prethodna, kada smo dobili to poglavlje, bit će dosta izazovno i za lokalne samouprave da se uklope u zahteve koje postavlja Evropska unija. Sa jedne strane bit će teško, a sa druge strane ćemo se urediti u mnogim stvarima. A evo, tu je ključ problema. Dakle, preko 70% propisa Evropske unije se odnosi i primenjuje na lokalne samouprave, odnosno primenjuje ih lokalne samouprave. Ako vi ne ojačate kapacitete lokalnim samoupravama i ne date im mogućnost razvoja, onda ste zaustavili put Srbije ka Evropskoj uniji. Dakle, ne možete vi u Crnoj Travi ili Babušnici da razvijate evropske propise ako ne dozvolite da ta lokalna samouprava diše, ima novca, ima zaposlenog nekog stručnjaka. Ne možete da pričate o kvalitetu života u Evropskoj uniji ako ostanete gluvi na zahtev da u bazenu treba da rade spasioci. Dakle, treba malo pogledati gde se odvija život i puno puta sam rekao, voz ka Evropskoj uniji ide brzinom najsporijeg vagona. Ne ide brzinom Beograda, nego ide brzinom Babušnice i Dimitrovgrada. Dakle, i te opštine morate razvijati. E sad, s obzirom na te zahteve koje postavlja Evropska unija, i svako od nas ima svoj stav, da ili ne i tako dalje, ali će se makar urediti mnoge stvari i sistem. Koliko je lokalna samouprava, naša Pirotska, Pirot je dobar primer, pa sad sa te pozicije vas pitam, koliko su i zaposleni ovde kod vas sveukupno razumeli da je prestrojavanje neophodno, a Pirot je prema brojnim drugim institucijama, hajde zahvaljujući možda i vašem razumevanju, uključenju i u naredi, u stalnu konferenciju gradova, praćenju brojnih aktivnosti i zahteva koje postavlja Evropska unija, ima dobre reference. Ali ovi ljudi koje srećete ovde po kancelarijama, u kojoj meri oni to razumeju? Ljudi su uplašeni za svoj posao, za svoje plate, ljudi su uplašeni za svoje porodice i malo toga razumeju ili su spremni da se usavršavaju ako im ne date motiv. Šta mi pokušavamo? Dakle, pokušavamo da ih uključimo u razne projekte, i to što ste vi rekli, u projekte koje finansira Evropska unija preko graničnih projekata i u mnoge projekte koje smo mi učestvovali sa raznim ministarstvima, izgradnje infrastrukture, izrade raznih strategija, u projekte gde su uključene organizacije kao što su GTC, KFE, dakle, međunarodni donatori, i oni tu vide neku satisfakciju. Ali sa druge strane, žele da se njihov rad poštuje i plati i nemaju puno vremena za usavršavanje, jer jednostavno tako funkcioniše birokratija. Ja sam ovde već 12-13 godina i pokušali smo da za to vreme kadrovski menjamo opštinu, a i dalje mislim da nismo dovoljno efikasni. A zamislite kakva je tek javna uprava na nivou države. I kada ljudi poput premijera govore da je teško menjati javnu upravu, potpuno su u pravu. Jer najteži otpor se pruža i za reforme, i za usavršavanje od ljudi koji su učmali i koji godinama su navikli da rade jedan te isti posao i koji kažu ja najbolje znam. Malo pre sam rekao i obratio se vama lično za vaše zasluge, da ste prepoznali šta znači biti blizak evropskim fondovima i Evropskoj uniji. Pirot je to izdašno u poslednje vreme umeo da koristi, tu su i pa fondove, tu je CARS, tu je Exchange, MISP i tako dalje. Dakle, mi smo uspeli, što je jako značajno, da dobijemo novac sa strane, a u onom drugom delu ću vas kasnije pitati, najprej mi to prokomentarišite. Pa da, to ide uvijek korak po korak, kada ostvarite neki dobar program i ljudi se angažuju i vidi se to na terenu i da je cilj ostvaren, onda obično donatori žele da nastave da rade, onda drugi donatori čuju da ste vi efikasni, pa lakše prođu neki vaši projekti, pa onda mi steknemo malo iskustva i proširimo planove i ciljeve, pa na drugim konkursima takođe damo dobre projekte i to ide jedno sa drugim, dakle uspeh se povećava. E sad, ono što je jako bitno, to je budžetske pare, da. Međutim, veoma je značajno dobiti novac sa strane. Ponavljam to i tu očekujemo od vas još koji detalj. Mi smo zaista dosta para, ne znam, sad kad bi to pretočili u milione evra i projekte koje su tu oko nas, objekte, dosta toga iskoristili, što ide u onom pravcu, Evropska unija da. Da smo se mi razvijali tempom koji samo budžet pruža, bez obzira
koliko je naš budžet stabilan, uradili bi manje od pola posla koji smo uradili za ovih 12 godina zajedno sa našim partnerima. A u te partnere prvenstveno ubrajam vladu Srbije, jer zaista je puno pomogla u proteklom periodu, da ne nabrajamo sve objekte. Ubrajam Evropsku uniju, ubrajam neke ambasade i ubrajam, kad kažem Evropsku uniju, Evropsku uniju kao Evropsku komisiju, ali i Evropsku uniju kao pojedine države, kao što je Nemačka razvojna banka KfW, kao što je Nemački program GTC, kao što su neke druge pomoći GIZ. Dakle, mi smo uspevali da u okviru našeg redovnog budžeta opredelimo ili izvučemo ili navučemo ili obezbedimo, kako god hoćete izraziti se, još negde sigurno 50% više novca za investicije i to pre svega za kapitalne investicije. Ja bih rekao da je to borba ne samo za opstanak, već i za brži razvoj. Svi oni koji su prepoznali, svi oni koji umeju da čitaju, da tako kažem, poruke Evropske unije i poruke fondova, svi oni koji su napravili timove za projekte, mislim ovde na lokal, ima i škola i doma kulture i sportskog centra. I sve to treba da uradite u nekim granicama da ne zaposlite nove ljude, da ih ne nagradite malo više. Što je uzam prosto. Što je vrlo teško, ali evo ja se uzdam u poruku premijera kad je otvarao fabriku Geoks u Vranju, kad je rekao da i jug Srbije treba da živi. Dakle, ja se potpuno slažem, treba malo više obratiti pažnju na jugoistok Srbije, jer se tu brane neke vrednosti i evropske, i sprečavanje raseljavanja, odnosno unutrašnje migracije, i borba protiv siromaštva, i borba za zaposlenje. I to je prava stvar, dakle, obratiti malo više pažnju na ove rubne delove Srbije. Vraćam se samo jednim delom na ovo što smo malo pregovorili o zaposlenima. Ima dosta toga što se promenilo. I što se legalizacije tiče, i što se tiče građevinskih dozvola. Mi imamo nesreću, već je to zahvaljujući domaćinskom ponašanju, to da nemamo višak zaposlenih. Ali i to je takođe još jedna poruka koja stiže. Mi nemamo višak zaposlenih. Tako mi je. Imamo potrebe za zapošljavanje. A sa druge strane, kad pitate ministarku kad ćemo zaposliti ljudi... Čuli ali, se ona rekla... Pa da nećemo moći. Pa zašto onda donosimo odluku o broju zaposlenih? Samo izgleda za one opštine koje treba da smanjuju. I uvek smo mi efikasni, pomalo kažnjeni. Dakle, molim, smanjite tamo gde je višak, tamo gde je manjak, dopustite nam da zaposlimo i da radimo.